imam puno posla, ne znam šta da radim. Ne znam gde da ga ostavim. Ma da, nemam ni gde da ga ostavim, imam sto obaveza posla. On juče još i kio i kašljao, ne znam, da li treba da ga vodim kod doktora ili šta da radim. Ovog nema ceo dan, kao nešto moraju da ostanu duže. Ne znam, evo poslije imam pilates. Ne znam. Ma tu je neki debeli retard, ma evo ne pričamo. Ma da, bila sam sad da uzim kašicu. Evo, opet.